Lova, šta je? Evo imam samića. Hoćeš Kineza, Xiaomi, najbolji odnos cene kvaliteta. Hoćeš Pečku, Božanu. Šta hoćeš? Slava, šta je? Ti ovo slagalica, peder. Danas je sa mnom moj dobar drug Aleksandar. Najbolji. Najbolji. Koji će da nam predstavi šta? Mercedesa Coupe 124 92. godište. To je najbolji auto na svetu. Ja nemam više šta da dodam. To bi bilo to što se ovog Beovorka tiče. Nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli. Imam za tebe za kraj jedno pitanjce vezano za auto. On je sada na oprugama, je li tako? Da. Da li imaš neki plan za njegov budućnosti? Pa u planu su da se stave jastuci, raj da se uradi da bude na patosu. Otprilike znaš period u kom bi se to moglo se desiti? Sljedeća sezona sigurno. To je svakako dobar plan i jako je blizu sve to da se desi i želim ti da uspeš u tome. Hvala. Kao što rekao, nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli. Ako nije udarite dislajka, onda će Aca bolje da ne šetkate mečku. Zaslužio si Beovork nalepnicu u srebrnu drugog reda. Šta bre srebrno? Te je tozla. Pa... A šta? Od čega je ključ? Nemoj sad, molim te. Daću ti ključ, daću ti nalepnicu, sve ću ti dati.